Gej aktivista i bivši učesnik realitija VIP Veliki brat Boban Stojanović objavio je skandaloznu prepisku na Facebooku s aktuelnim učesnikom zadruge Markom Janjuševićem Janjušem, koji ga je, sudeći po porukama, muvao. Kako piše u prepiskama, mnogi komentarišu da se Janjuš šalio te da je bio ironičan, dok drugi misle da je ovo zapravo istina jer se Marko poveravao da ga je žena stavila. Skandalozno, Boban objavio udvaranje Janjuša iz zadruge, svašta čovjek iskopa po inboxu, pa i ja. Za mene nema zime. Ako ikada rješim da napustim Kanadu, ulazim u zadrugu da svima jebe mater. Napisao je u opisu prepiske koju možete pročitati u nastavku ovog videa. Šta ima Burazeru? Kako ide? Pita je Marko Bobana. Hej, sve cool ti? Odgovorio mu je Stanojević. Ništa Burazeru, kući sam, ostavila me žena. Evo mrcvarim se i razmišljam da postanem gej, odgovorio je Janjušević. Ha ha ha, što te ostavila? Upitao ga je bivši učesnik Velikog brata. Pa što sam ludak, priznajem, grešio sam. Jel što si grešio? Burazero, aj ubaci me u taj lobi, malo da živnem. Vi ste sad najjači, sreće mi. Šokirao je Janjuš Stojanovića, koji je odmah reagovao. Ha ha ha, moguće, ja nešto ne vidim benefit od toga. Ha ha ha, nije lako Adamu sa tobom, veliki zavodnik i slamač muških srca, odgovorio mu je Janjuš. Sve prepiske pogledajte u nastavku videa.